Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u novi vlog. Pre jedno 2 sata sam odjavila prethodni, nadam se da je bilo sve u redu i da ste ga vi već pogledali. Ja ga naravno nisam još ni počela da ga editujem. Tu mi je matora koka. Sad ću baš malo da krenemo na šišanje. Čupkica, moja čupkica, što je bilo, što je bilo, što je bilo. One dve male sam zatvorila u garažu. Najsigurnije su mi u garaži, neka ih jele su. Site i napite, što se kaže. U garaži im je super, mislim imaju prostora isto kao i u dnevnoj sobi, samo što ne mogu da se povrede, ne mogu ništa da sruše, ne mogu ništa da pocepaju, jel? Tako da im je tamo najsigurnije. Ne zatvaram im vrata, nego imamo dasku kao ovu ovde, zato što je sad vrućina, mislim kad bi ih zatvorila, neću da ih zatvaram. Mi u garaži nemamo prozor, imamo samo na rol vrata što se podižu i spuštaju i ne smem da ih zatvorim kad je toplo, naravno. I lepše im je, one gledaju, vide da li su sami i onda se smire i stvarno budu dobre, spavaju. Juče su se toliko istrčale, znači Rubi u jednom trenutku zaspala u bašti kao da je pala u nesvest. U onom paradajzu, jedva smo je našli. Tako da su se izjurcale baš, lepo su se izigrale, morala sam opet da ih istuširam, žao mi je što sam Enu kupala 2 puta za 2 dana i sad opet ide na kupanje, nije baš preporučljivo da se tako često kupaju kuce, ali šta da se radi. Sad će im biti mnogo lakše kad je skine ovu dlaku. Rešila sam, šiša me kao Rubi, gajićem, neću glavu da joj diram, telo neke skine i noge, a mislim, ta frizura, to je neki Asian style u stvari, nije neki, nego tako se zovu te frizurice, ali trebalo bi da im ostane duža dlaka na nogama. Međutim, meni je mnogo lakše i zbog krpelja i zbog one trave, ne znam koja je ona trava što se lepi na dlaku. Odvratna je, čička i šta ja znam. Mnogo mi je lakše da ih održavam, a i njima, kad ne moram mnogo da ih češljam, da ih maltretiram, da ih kupam svaki čas, dovoljno samo malo ih tušnem, operem ili vlažnim aramicama prebrišem, tako da neću da maltretiram ni njih, ni sebe. Neka ih neka uživaju napolju. Celu zimu su maltene prečučale u kući, jeste ono malo prošetaju, ali nije to to. Tako neka letos uživaju. To samo da započnem novi vlog, da vas pitam kako ste, šta radite, šta ima novo, pišite mi u komentarima kako provodite vreme. Jel da jeste uplatili možda letovanje, jeste razmišljali gde biste, s kim bi, i kad, pišite mi u komentarima da li ste isplanirali godišnji odmor, more, planinu, banju, ili možda onako da kulirate kod kući, ništa ne radite i to zna da bude lepo. Malo bolje razmislim, mogla bih na jedan zasluženi go, na neki produženi vikend recimo. Mogla bih, zaslužila sam. Tako, eto, to sam, joj ljudi koliko sam se najela, to sam htjela da vam kažem, Luka. Znači, toliko sam se najela Luka da me je sramota. Sramota me je da izađem iz kuće. Sva sreća imamo one maskice u kolima iz doba, jel? Od pre 2-3 godine još stoji u onoj fioci, tako da ako bude morala, moraću. Ako mi Samči ne vrati, otišla je nešto da posluša babu i rekla je možda stigne da se vrati, možda ne. A ako bude bila tu, poslaću je do Maksija. Mislim, da ne moram ja da ulazim, ako bude morala, ja stavit ću masu. Isparava iz mene. Juče popodne ga berem, pa ga čistim, a on miriše kao duša. Su 11, mi je malo falilo, 7 i da se najedem čvaraka i luka. E, rekao, nećeš. I onda sam uzela, pojela neku nektarinu da zavaram glad i jedva dočekala jutro da ispržim, pržila blitvu i jaja. I toliko sam se najela luka da mislim, ne znam šta, 2 puta sam prala zubel, ne vredi, ne vredi jednostavno. Znate, kad se najedete, sva sreća pa je crni, nije beli. I ja beli mnogo volim, ali ne smem da ga jedem, onako imam nizak pritisak. Tačno sam i probudila do preko sutra popodne. I zaboli me glava i ne bude mi dobro, ne, uopšte mi ne bude dobro, ne mogu da funkcioniš. Tako da uglavnom jedem crni, ali beli zato trpam u sve živo. Kad kuvam, pržim, obožavam miris i ukus belog luka. Eto, samo sam htjela započnem novi vlog da vam se ne javljam iz kola, bukvalno za 10 minuta krećem. Idem da ostavim nju kod goce i idem kod mame na kafu. U povratku, daj Bože da nam stigne pa da
ona svrati do Maksija, da ne moram ja u povratku, ako ona ne stigne, moram da svratim do Maksija, po neke sitnice samo. I skuvala sam, da, skuvala sam grašak, tako da imam ručak za danas. Još uvek imam da peglam, mada sam dosta smanjila. Smanjila sam onu gomilu, pa do više od pola. Izgorela sam Ani novu majicu. Ja uvek nešto upropastim kad peglam. Zaboravila sam smanjim peglu i pola majice ostalo na pegli. Strašno. Sva sreća pa je kupila u Sinseju majicu, nije mnogo skupa, ali bez obzira. Bez obzira. Treba neke stvari da donesem na hemijsko. Odnela sam, treba neke da pokupim, neke da ostavim. Da se čujem sa tatom, kupila sam bateriju tamo za plac, za kuhinju. Da vidim sa njim kad će moći to da zameni. I ne znam ni ja šta imamo još od obaveza danas. Ništa, ništa posebno. Standardno, klasika što se kaže. Pokazat ću vam posle Angie kako je kad se bude ošišala. Moja lepotica, najlepša na svetu. I to je to. Snimamo vlog. Pota moja najlepša devojka na svetu, kraljica moja mala, vidite kako je slatka, duša moja, idemo kući, koko, idemo kući. Morala sam odmah da vam je pokažem zato što će ona verovatno ove repiće da skine za 5 minuta. Ipak sam voljela ovaj ručni rad. Da skuvamo čorbicu od blitve, ali danas ćemo, odnosno večeras ćemo je jesti sa prženom slaninicom. Rubi, prekini, ne crkući non stop. Šta ti je, čoveče? Evo, završila sam je, malo je ređa. Ako, tako sam i htjela da bi imali baš onako lepo da se najede. Volite da udrobite hleb u čorbu? Ja obožavam. I onda sipam malo pavlake ili sira, jogurta, šta god. I ove, šta imam, naravno, ako nemam ništa, nema veze. I mladi luk. Šta je problem? Ne znaš da se popneš na stolicu? Jel to? Jel to? Kokoško jedna. Isackala sam slaninicu. Sad ću kad završim sa čorbicom, ovako da je sklonim i nastavim slaninicu da se ona malo isprži, onako da bude hrskava i ko bude želeo može da doda u tanjer onako kad sipa čorbu. Probajte. Prelepo. Ovo ću isto iskoristiti, nema razloga da uzimam čisto za slaninicu. Nisam sipala ni ulje ni mast, sad će ona da pusti sobstvenu mast. Da se ovo sve lepo proprži i da klopamo još 5 minuta. Smanjila sam na sedmicu. Još malo i gotovo. Opet sam isprcala celu kuhinju. Aj, šta da radimo kad volimo da jedemo, ne vredi. Evo, pustila je masnoću. I neka je sad malo nešto ukrčka. Naravno, ovo može da se pravi i za bilo koju čorbu. Ne mora čorba od blitve, može i od krompira, od graška, od boranije, od blitve, da, od luka, od bilo čega. Kad kuvate bez mesa, ako imate slaninicu ili neku kobasicu, improvizujte. Ispržite ovako da bude hrskavo i umjesto čipsa prelepo, umjesto onih brusketa prelepo. Ako volite još da udrobite, dodate dve, tri kašike pavlake. Ma. Uzela sam da se naparfemišem, pa samo da vas podsjetim da uz moj kod imate popust. Dole vam je sve u opisu videa. Obavezno probajte barem jedan njihov parfem. Izaberite neku notu koju volite, koja vam prija. Nešto sad za ovo letnje vreme. Posljednjih nekoliko dana koristim ovaj parfem i mnogo mi se dopada, pa eto, ukoliko želite da mirišete kao ja, možete da ga probate. Stvarno su povoljni i zaista lepo mirišu. Eto, od mene preporuka. Iskoristite kod za dodatni popust. Svi volimo popuste, tako da, eto, htjela sam da vas podsjetim. Ja, pa ne znam, dok ga ne potrošim, mislim da ga neću menjati. Mnogo mi se dopada. I onaj drugi je prelep, ali ovaj mi je nekako legao na prvu, što se kaže. Biti najbolji drug, pa sigurno mjesec dana. Ja brzo trošim parfeme. Mjesec dana sigurno.
To godina bila u Sinseju. Došla sam na Maxi samo da kupim neke sitnice i moram da uđem unutra da im što... prošli put u Sinseju, isto se kao apsolutno, znači, ništa novo, ništa, samo onih par haljinica i majičica. Sad idem u Maxi. Snimila sam pre 2-3 dana za TikTok, mislim da sam i objavila, ja kažem snimila, zato što ja snimam za TikTok, nekad snimim i nekoliko videa u toku dana, pa onda imam za svaki dan po jedan video. Uglavnom, znači sam snimala kada sam čistila kupatilo, nikako ove ručke da nađem da zamenim, pogledajte vi na što ovo liči. Ali dobro, nema veze, to je posebna priča. Jurim ručke već 2 mjeseca i ne mogu nigde da nađem iste. Na kraju ću morati da kupim neke druge pa da pokušamo sa njim. Koliko imate ovaj ugradnik kao mi, u stvari ovo je nadgradnje lavabo, da. Stoji na ovoj komodi, ali... kao da je ugradni, i ne znate kako da se rešite ove prljavštine ovdje između lavaboja i ove komode. Četkica za farbanje. Ja sam ovo ranije čistila sa, imam ja tu četkicu staru za zube. Mislim, uvijek imam neku staru sa kojom sam čistila, međutim, nije to to. Ne može lepo da oriba kao ova za farbanje. Slučajno sam je dohvatila i bukvalno sam za 5 minuta, za manje od 5 minuta, oribala sve ovo ovdje. Toliko mi je bolo oči, toliko me nerviralo da ne mogu da vam opišem. Bog toga cedem ovako na WC šolju. Obavezno mi onako padne pogled na ovaj ovdje prljavi del. Ovako kad sam upalila blic vidim da to nije baš najidealnije, ali ovo kupatilo već ima 12-13 godina i ne može da bude kao novo, mislim, održavam ja to naravno redovno. Može ovo malo bolje da se oriba, ali ne može sad da bude kao novo, jel? I to sam došla da vam pokažem i zbog čega sam još došla. Pripremila sam ovdje sodnu bikarbonu koja mi stoji u kupatilu, tako da sve i svašta, ali uglavnom je koristim kada hoću da očistim nokte. Ne znam da li vi imate tu naviku, ja imam tu naviku, ne svaki dan, ali ove, znate da sam tamo u bašti, malte ne svaki drugi, treći dan, i kad nešto čistim, kad, jednostavno kad mi se isprljaju, kad vidim da su prljavi, kad imam ove izlivene nokte, volim da oribam, očistim nokte. Da ih onako dobro izribam sa unutrašnje strane. Odvratno izgledaju. I
Evo, sada ću da se bacim na posao i pokušat ću malo i ovu kožu ovuda, ali sve je to ispucalo i pogledajte na što liči. Mislim, stvarno sam unakazila ruke, ljudi. Nokti su mi katastrofa, zakazala sam ih za sledeću nedelju. Ove, ja ide sad, ne moram da idem, mislim, gadno mi je ovako da ih gledam prljave. Pokušala sam da ih očistim sa onim četkicama malo grubljima, međutim ne može, mora ovako sa nekom finijom četkicom, manjom, da se onako svakom noktu posvetite pola minuta, minut. Soda bikarbona je dobra za to, nekad je pomešam sa limunom kad baš požute, tako da ću se sada baciti na posao. Sipaću ovde malo u lavabo, pa ću da uzimam, evo koliko mi treba. Olivam ih sa svih strana. Naravno, ovo ne bih morala da radim ovako često, kada bih nosila rukavice ovaj, za rad, međutim, malo da pokvasim. Rekla sam sebi 100 puta, ništa pipnuti bez rukavica neću i ne vredi. Ako budem uspela da skinem, budem. Ostatak će spasti sam, večeras treba da radim peeling. Kad se budem tuširala, da operem kosu i ujutru šta bude ostalo. Ako bude još nešto ostalo, opet ću izribati ovako četkicu. Vidite koliko su izrasli. Ovi nokti šta su izdržali? Pa ja ne znam. Ja ne znam kako su oni izdržali. Čistim pa se mi vidimo posle. Pola kile kokosovog ulja sam namazala na kosu. Da vam pokažem koje ulje trenutno koristim, odnosno koristimo, i mogu da vam kažem da uopšte nije loše. Nije problem što sam namazala ulje, to je super, jel da? Problem što je mene Sanja bukvalno pre 5 minuta zvala i rekla mi je bez izgovora, neće slušati izgovore. Samo mi je rekla, nije pitala je li možeš, nego mi je rekla večeras, odnosno danas, oko pola šest, šest, tako mi je rekla, zvaće me kad bude blizu, ima nekih obaveza s posla, mora do grada da završi nešto, pa će, nada se, bar do pola šest doći. Samo ću te cimnuti da kako znaš i umeš. Na kojoj god da si planeti, sletiš te planete. O, izađeš iz kuće i idemo da se šetamo, idemo do svetionika na kafu. Tako da ću ja, ljudi, ići ovako masno večeras u kafanu. Nema šanse da perem kosu za 2 sata. Rešila sam minimum 5-6 sati ovo da mi stoji na glavi kad sam već namazala. Dobro sam natopila i teme i lepo sam izmasirala glavu. I, evo vidite sad, hoću lepo da umasiram i u kosu. Treba da nazovem Slađu da zakažem šišanje. Nokta sam zakazala, najidealnije bi bilo kad bi mogla ovaj, taj dan kada budem radila nokte da me usput sredi, ako budem imala vremena, ako ne, uklopit ću se, nema veze, kad ona bude mogla, jel? I večeras punđa, mislim, stvarno ne mogu ovako, kako ću ovako, punđa i kačket. Tako da, ako ste me videli sa kačketom uveče, pošto ćemo verovatno ostati do 8-9, da znate zbog čega mi je na glavi kačket. Zato što mi je masna kosa, odnosno ulje na glavi. Mislila sam stavim neko pakovanje, međutim, ovaj, Anči kaže nemamo, imamo samo pakovanje za kosu, ona koja se nanose na kosu nakon pranja, na mokru kosu, drže 10, 15, 15, pola sata pa se isperu. A nemamo neko pakovanje, ja više volim pakovanja koja se namažu ovako na suvu kosu pre pranja, drže neko vreme i ovaj, i onda odete i operete kosu. Ali šta da se radi? Tako je, kako je. Ja ću je sada pokupiti u šnalu, da mi ne smeta, pa ću kasnije kad krenem vezati punđicu i staviti kačket. Rešili smo da menjamo internet, odnosno kablovsku internet. Ja izeditujem, pripremim večeras da ga pustim na upload, da se to sve noće sredi, da bude na kanalu, što je sigurno, sigurno. Želim naravno da snimam novi i kada taj novi budem uploadovala, vidjet ću kakav nam je net. Do tada ne mogu da znam ništa, jer ovo sve što izbacujem na TikTok, to je po 30 sekundi, 60,
i to se svakako uploaduje brzo, tako da po tome ne mogu da vidim. Dok ne budem stavila na upload neki malo duži vlog, neću znati na čemu smo sa internetom. Da, što se tiče interneta. Što se tiče kablovske, to ćemo naravno vidjeti odmah tog dana kada nas budu povezali. Ljubim vas puno, nadam se da ste uživali, lajkujte, pretplatite se na moj kanal ukoliko već niste, besplatno je, pišite mi u komentarima šta bi volili da snima, da popregledimo i po komentarima, već mogu da zaključim da najviše volite da gledate vlogove, verovatno na taj način najbolje prenesem tu svoju energiju koju kažete da vam prija, bar u komentarima. Ja se nadam da je tako i presrećena sam ako je tako. Uživam dok snimam vlogove i obožavam i da gledam vlogove, više nego tematske videe. Volim i tematske videe, ali nekako su mi vlogovi draži. I to se vidi i osjeća se mi svakako, ako ste poželili neki tematski video. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!